Šta je sad? Šta se ukopa? Moramo ih zaustaviti. Pa lako to Čači reći. Kako ćemo ih zaustaviti? Čemo se potući s njima? Pa ako ne može drugačije, onda ćemo tako. Pa da. Pa najbolje da se sva četvorica međusobno potučemo i osramotimo Stipana pred svima. Opet. Ma šta? Slušaj me. Do ovoga svega ne bi ni došlo da se tvoj Janko nije petljao oko cure moga sina. Aha. I da vi gotovci, isto tako da niste takvi da se ne petljate uvijek u nešto što je tuđe. Aha, čekaj malo. Ti se sad opet vraćaš na tvoju teoriju zavjere. Šta? Da sam ja došao tu, tebi je ukras nasljedstvo. O čemu pričaš? A kao nisi, jeli? Daj, molim te, nemoj me... Stipan me dovuko, tu nisam ni znao tad da mi je otac. Slušaj, zaboravi sad to. Okay. Ovdje je glavni problem. Da sad moramo riješiti to da je tvoj sin ukrao curu momu sinu. Da, kao što si ti meni ukrao Mirjanu. Daj, molim, nemoj me zajeba, prekinuli ste već bili. Da, jedan dan, čovječe, jedan dan. Da. Pa pobiga si tamo u Zagreb, ostaviš je ovdje samu. A, ti bi nju ukrao i prije, samo da si mogao. Ne prdi da? Više, ne prdi! Da, da, samo su njoj moji geni bili puno privlačniji, a ti ko neki bjednik pouzao tamo i čekao priliku da joj budeš druga violina. Ko je bjednik, ko? Povuci to što si rekao. Šta je, istinu sam rekao. Nisi ništa bolji, ni ti, ni tvoj sin. Sve šta se tega povuci, ej, šta si rekao, ti ćeš meni govoriti da sam ja bjednik. Šta sad? Misliš da je Vedrano pravo, a? To znači da odustaješ? Ja? Ne, nisam to rekao. Šta li ti odustaš? Pa toga da ti razbijem glavu. Dobro, isto važi za tebe s moje strane. Brate, isto smo kreteni. Da. Neće nam Luci nikad prići preko ona. A šta ćemo sad? Kako ćemo odustat? Ne znam. Ispasit ćemo kukavice pri svima. Hvala Bogu, pa ovdje nema nikoga. Sve budale su u dvorani. Ja mi znam, najveća budala ovdje ispred tebe. Ma nis budala. Samo se zapetljala u priču i ne znaš izaći iz nje. Znaš šta? Mislim da sam upravo izašla. Iz jedne i iz druge priče. Je sigurna? Znaš šta ću ti reći? Zapravo mi je najbolje kad sam sam. A šta, mislim, imam posao. Imaš? Imam opet tebe. A šta će više od toga? Daj, dođi. Hvala ti. Hvala ti što smo opet prije. Ja ne znam di mi je pamet bila da mu ide ništa govorit. Marti ne zna komu glavu nosi. Anđela ne zna da nosiš njenog unuka. Žena je reagirala je u obrani ko majka, razumiješ? Daj, Boga, vidi, ona još i brani tu bezobraznicu. Ne branim ju, Ivka, samo kažem da razumijem ženu. Onda možeš razumiti mene da ne želim imati posla sa krapima. Biću samohrana mater i dobro je. Dobro. Ma šta dobro, nevista? Šta ti to govori? Čuješ šta pričaš? Hoćeš da joj upropasti život, to hoćeš? Neću, samo ne znam. Šta, da ko Mirjana muči se i odgaja dite sama? Jel to hoćeš? Pa da to dite nakon 30 godina sazna da mu akrap ćaća? To? Ma Ivka, ja sam prvi put u životu u ovoj situaciji. Evo, ja ne znam, stvarno ne znam šta je sad tu najpametnije. Ja znam. Evo, lipo ćemo mi poslat nju mojoj rodici u Njemačku. Tamo će ona sebi naći muža brzo. Rekla sam ti da neću ići u Njemačku. A šta ćeš? Odi lagat da je furaštovo. Pa kao Mirjana i nek poslije svi govore da je kopile. Ma šta me briga, ko će šta reći? E onda ti izvoli ovdje odmah naći muža i udat se. Tetka, ja... ne živimo više u toj tvojoj prahistoriji. Ja mogu šta god ja hoću. Ma čuš ti, ajme. Ajde, pustite ju, treba joj malo vremena. Aj, džavlu crno, i ti. Meni se čini da ništa od ove borbe. Kaki muškarac, taka je borba nikakva. Šta je? Ove budale, Boga. Evo, vraćaju se Šaka sa Srednjaka i Taso. Hoćemo početi, aj, Ladina sa Jančić, Momci, nemojte to radit, molim vas. Nemojte se, tu smo pametniji ste vi od toga. Stavite, zove načelnik. E, šefe, Diko moja,
Gdje si ti? Šta, koga štiri? Šta, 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 pa tako. Pa dolazi, jamo, macani se cipaju, čovječe, evo se potukli. Pa šta ti, koji macan, evo i ode tu soba dva s menom. No, gledan ih. Hajde, dolazi, imamo, tuku se nasipjac. Hajde. U jebote, tuku vam se čače manka. Jesu, pa, je, tuku vam se manka čače. Je, šta je sad, buraz, a? Sve, sve, šta ti je na toj smrdljivoj duši? Pa ti si taj koji stalno podmeće i vrijeđa, otkako smo djeca bili. Šta ti si govno, otkako smo djeca bili. Sam govno, govno. Stanite, Šta vam je? Šta se vi sad tučete? Pa zbog vas. Evo, nevjerojatno, sinovi se nisu potukli, ali zato očevi jesu. Ljudi, okvara ostaje ista, macan se tuku i ujdaju, kako god okreniš. Reci još jednu reč, ćeš nogom kročiti moj gostom dok sam živa. To ti najozbiljnije kažem. Slušaj, zadnji put ti govorim. Što? Povuci šta si reka, Svileni. Povuci, ovo ti je zadnji put ti kažem. Povuci to što si reka, što? Alo, medvjedi, jel možete prestati s fizičkom agresijom? Ovo je zadnja prilika da priznaš da sam u pravu i da si gluplji od pračovjeka. Ma, čuj, meni bi super došla boca rakije. Ja ovo više ne mogu gledat, nek se pobio ako hoće. Ma daš, dajmo mi, aj. Daj da ga sredim. Dobro, ima to kao to. Ajde, što je bilo? Ajde, prikini. To će Jure, stisnit će one prijave za vremeće na javnu reda i mira. Dosta. Idem će. Ali neš čeka da čujemo ko je dobio. Radije bi izbjegla Zlatana. Ej, ti još jednu putnu moraš proći samo kraj arene. Možda sretneš one Tysone. Dobro je govoriš. U kakvu se budalu pretvorio Majariš? A možda mu se probudio njegov zaglavački gen. Moguće, da. A kako se ti, dušo, osjećaš u vezi svega ovoga? Očajno. A kako ću se osjećat? Stvarno, Vesna, nisam imala pojma da će se budale ići tući. Da, nezgodno je kad živiš u neznanju ili ne znaš što želiš, jel? Čekajte, ko je dobio? A men čini da su obojica dobila dobro. Samo malo, jesam li ja nešto falila ili ste vas dvi skroz promijenile ploču? Pa tamo u dvorani ste kričale, ono, nemojte se tuć, nemojte se tuć, a sad se leže neko da ste na kavu došli. Zapravo smo došli na rakijicu, jel' tak, Mirjana? Pa je, tako je. Pa, hoćete nam reći nešto, kako je stanje, je li onako ozlijeđen, je li sve okej? A koji te točno zanima, a? Aha, loba. A mislim Zlatana, loba, ne, pa je li okej, kao? Zapravo se uopće nisu tuhli Zlatan i Janko, nego Vinko i Aljuša. Ma, jel ti ozbiljno? Da, zvuči nevjerojatno, ali jesu, da, njih, da. Ma. Molim. Budale, stare. Da, Vingo, da okej, okay, ko je budale. Ajde, curke. Nemo mi razrati. Za muške budale. Ajde, budale.